sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Dobar dan. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, i danas ću otvoriti temu koja se zove urinarna inkontinencija. Da li ste znali da preko 50% žena starijih od 50 godina imaju probleme sa voljnom kontrolom mokrenja? Da li je ovo problem koji se može rešiti? Ostanite danas sa nama. Šta dovodi do nevoljnog mokrenja i zašto se žene stide da potraže lek? Zašto rađe pristaju da nose uloške ili pelene ili se izoluju zbog stida? Koji je lek za urinarnu inkontinenciju? Odgovore će nam dati ginekolog Mima Fazlagić. Naša poznata urednica i novinarka će podeliti sa vama priču kako je preživela respirator, pucanje srčane aorte, 4 dana kome i sate na ivici smrti. Urinarna inkontinencija ima svoj komplikovani naziv. Praktično to znači da ne možete da kontrolišete kada ćete ići u WC, odnosno kada ćete urinirati. Ovo nije neka retka bolest. Svaka druga žena u Srbiji posle 50. godine ima ovaj problem. Zašto je ovo problem o kome se ćuti? Da li znate da taj problem u stvari dovodi do mnogih posledica? Ne samo po zdravlje, gde vi imate problem sa infekcijama, nego i sa svojom psihom. Žene su izjavile da će rađe da ćute o ovom problemu nego da odu kod lekara. Ne žele čak da se požale ni supružniku. Ovo je jedan od razloga zašto izbjegavaju seksualne odnose. Zašto izbjegavaju da odu u teretanu ili da se bave svakodnevnim životnim aktivnostima. Jer u svakom momentu imaju strah da će im se desiti neprijatnost. Zašto ovo nastaje? Kako možemo da lečimo? I ko je to put da preveniramo, odnosno predupredimo nastanak ovog stanja? Pričat ćemo danas sa mojom koleginicom, specijalistom, ginekologom. Danas mi je u gostima moja koleginica, doktorka Mima Fazlagić, ginekolog. Dobar dan, kako ste mi? Dobar dan, hvala, dobro. Moram nekako i kolege da pitam kako su. Nas nekako niko ne pita kako smo. Pa uglavnom mi druge pitamo kako su, tako da za promenu hvala vam, dobro. Hvala vam što ste došli da pričamo o ovoj temi koja otprilike nekako nije ipak dovoljno, čini mi se, nije ta prosvećenost naroda velika kada je u pitanju inkontinencija, odnosno, ajde prvo da objasnimo gledaocima šta je to što, u stvari, šta to znači kada jedna bešika koja je normalno funkcionisala 30-40 godina odjednom više ne funkcioniše normalno? To ste lepo rekli i to neću da kažem da je dijagnoza, to je problem koji je normalan sa starenjem, koji se javlja u većoj ili manjoj meri, ali to je problem o kome se ćuti. I zato je lepo što ste možda smislili da pričam o ovoj temi, jer morate priznati da to nikada i sa prijateljicama i niko neće o tome da priča. Ali starenje je obavezna stvar i obavezna pojava. Kako starimo, tako popuštaju mišići karličnog dna. Što je bilo više porođaja, bešika pomalo spada. Nedostaje nam kolagena, mišići slabe. Estrogen se smanjuje i sve to utiče da karlično dno slabi. Tako da se dešavaju dve vrste problema. Prvi koji je najčešći da sa starenjem kada se naglo neko nakašlje, kija ili kada ustane da skoči, da se desi da malo mokraće prođe na veš. Da praktično kažemo gledaocima onako srpski, malo su piški. Da. I to je onako najčešće. A druga vrsta je da sa godinama više ne može da se trpi. Znamo ono kada smo mlađi da može i 5 i 6 sati da se izdrži bez da se ode do toaleta. Sa starenjem postoji to, znači, urgentno stanje da onog trenutka kada se javi naglo za mokrenjem,
to mora da bude vrlo brzo. Znači, nema više mogućnosti trpljenja. Također ima i nekih drugih stanja koje su povezane sa nekim oboljenjima i tako, ali o tome ne bih pričala. Lepo je da pričamo o ovome što je sastavni deo života, što trebamo relativno da se svi pripremimo da to da postoji. Ljudi, da to može da se desi, da je to da vrlo znamo, često. Ne često, ja mogu da kažem da je to na neki način redovna pojava u nekim poznim godinama, ali to može da se javi i u mlađim godinama. Može recimo da se desi posle porođaja i da se pacijentkinja zabrine, a da to prođe posle 6 meseci. Znači, pričamo o nekom stanju koje je vrlo masovno, izbegavamo da pričamo o tome, a trebalo bi, ima načina da se spreči, ima načina da se o tome razgovara na neki drugi način. I ako smo svesni da to imaju skoro sve žene, mislim da će biti bolje i da će ljudi i pacijentkinje, meni u ordinaciji teško pričaju o tome, a kamoli u javnosti. A kamoli u javnosti. Nekako kad kažemo urinarna inkontinencija, to nekako zvuči dosta robusno praktično našim gledaocima. Nekako ja uvek volim da, kao i većina nas lekara, da im negde to pojednostavimo. Znači, to bi praktično značilo nemogućnost zadržavanja urina. Ili potpunog, ili delimičnog, ili samo u nekim situacijama. Jel bi to bilo adekvatno negde objašnjenje? Jeste, da kažemo nevoljno mokrenje. A koji su to faktori rizika koji praktično dovode do, da kažemo, češćeg ponavljanja, odnosno učestalosti ovog poremećaja? Najveći faktor rizika je starenje. Ali mi imamo i probleme koje nastaju tokom porođaja, brzih porođaja, nekih problema u porođaju tokom trudnoće. Imamo probleme koje nastaju s padom bešike. To se isto javlja sa godinama, ali se može javiti i u mlađim danima. Da li je spad bešike uvek povezan sa teškim porođajem? To je nešto što je onako... Nije. Nije? Ne. Postoji nekada jako težak porođaj, a da prođe bez pada bešike. Ali recimo da literatura danas govori da je veći problem ne težak porođaj, vakum ili velika beba, nego ako prilikom porođaja bešika nije ispražnjena. Jer da, ona ako nije potpuno ispražena, mokračni kanal trpi pritisak i beba pritiska bešiku i u tim slučajima se češće dešavaju problemi sa spadom bešike nego kod možda težih porođaja, a gde je bešika bila potpuno prazna. Tako da stare škole porođaja koju ja pripadam, su uvek vodile računa da se bešika pred porođaja isprazne. Na zapadu to nije bio slučaj, jer su želeli da se žena osjeća prirodno, da joj se ne prazni bešika prisilno, ali čak i znam po statistici, tada su se češće javljale ove vrste komplikacije. E sad, da li veći broj porođaja, znači žene koje su rodile dvoje, troje, četvoro dece, isto imaju veću verovatnoću za nastanak ovog stanja? Naravno, statistički, ali kad gledam u praksi ne mora da znači, stvar je ipak više do genetike, do količine hormona, do količine kolagena. Kao što nam ni lica ne stare jednako, tako je to isto i za karlicu pravilo. Jer mi možemo vidjeti te probleme kod žena koje su se porodile carskim rezom. Znači, nisu nikada imale vaginalni porođaj, nikad njihova bešika nije istrpela taj pritisak, ali svejedno imaju taj problem. Kada sam se spremala za ovu emisiju, pošto ja ipak kao fizijatar morala sam malo da se pripremim za takvog sagovornika, videla sam da su recimo gojaznost faktori rizika, što bi infekcije, gojaznost verovatno zbog u stvari tog povećanja pritiska intraabdominal, infekcije, verovatno zato što utiču na sam zid, je li tako? Jeste. Ono što je jako važno i kako ste rekli gojaznost, to je već nešto iz vaše oblasti. I nema u stvari nijednog stanja ili bolesti gde mi ne krenemo od gojaznosti. Jer to je prvi korak. Naše telo, ako opteretimo viškom kilograma, sve funkcije će biti smanjene ili kompromitovane i to vi najbolje znate. Opterećene praktično. Svakako. Ali ono što je drugo, svaka infekcija izaziva... I ne postoji neko ko nije imao u životu urinarnu infekciju i u infekciji ima taj problem
lažnog poziva na mokranje. Bakterije koje se razmnožavaju u bešici, koje se prilepljuju na zid, stvaraju jednu veliku neugodnost, da se javljaju bolovi, da se javljaju lažni pozivi na mokranje, da se javlja i krv u mokrači i to je sve jedno akutno stanje koje ima nešto od ovih simptoma o kojima pričamo kada postoji inkontinencija. Tako da ako neko ima problem sa mokrenjem, a onda nam se javi još infekcija, to onda daleko onda bude složenije. Onda mu se samo simptomi da. Praktično pogoršavaju. I mi imamo žene koje imaju infekciju i imaju jako izražen problem da ne mogu da zadrže urin, izlečimo infekciju i to se poboljša. Ono što negde ipak nada našim gledaocima, to je da ne mora da bude trajno stanje. Da zavisi od toga i zašto je nastalo. Da je, ako je recimo infekcija u pitanju, tako može biti prolazno stanje. Naravno, ako je infekcija u pitanju, ako je u pitanju svež porođaj, ako je u pitanju neka povreda, imamo mnogo stanja koja mogu biti prolazna, ali i mi možemo puno da utičemo da se to ne dešava. I naravno, ono što svi pričamo o čuvenim Kegelovim vežbama jačanja karličnog dna, i to je jako teško u praksi objasniti pacijentu, ali mi ginekolozi imamo jedan, da tako kažem, mali trik kako to žene jako lako zapamte i kako jako lako vežbaju, a onda ih mi teramo da budu revnosne. Znači, ujutru kada je bešika najpunija i kada se dešava prvo jutarnje mokrenje, tada voljno treba prekinuti mlaz urina. I u toku prvog uriniranja da, ujutru. Zato što je tad bešika i nekoliko puta. Naravno, prvi put to neće biti moguće, ali će vežbanjem to biti. I to je u stvari taj pokret koji jeste Kegelova vežba. I kada žena to nauči, onda može da radi to i u drugim situacijama i dok gleda film ili dok čita novine. Znači, tako da je to jako važno. To je jako važno zato što nije teško. Može da postane praktično i dnevna rutina. Dnevna rutina i to bi trebalo raditi kao trening. Od nekih mladih godina kao deo treninga i nije teško. A i koje kada su to mlade godine? Pa mlade godine već, ako se držimo knjige, kaže da starenje nastupa posle 30. Naravno da to sad zvuči grozno jer mi ipak znamo da su 50. nove 30. imamo ovaj teror večne mladosti, a i znamo da sada žene u 50. i rađaju. Međutim, ako govorimo o tkivu, o ćelijama, o tome, onda je to neka definicija da posle 30. se neke stvari u našem telu menjaju. Pa definitivno. Mislim, i mi kao žene to osjećamo. Pa mislim da ne, realno da, pošto sam prošla te sve godine, mogu reći da tek kada prođe neka 50. godina, da onda se neke stvari baš definitivno vide, ali i tu ako vodim računa o ishrani, o vežbanju, o svemu, možemo sebi obezbediti da sve to bude na prirodan i adekvatan način. E sad, kada je, ajde da kažemo, podigli smo negde svest i žene sada recimo ovo gledaju i kažu ok, javit ću se lekaru zato što kada kinem, kašljem, nasmejem se ili imam neku fizičku aktivnost, imam ovaj problem urinarne inkontinencije. Ili će se javiti lekaru zato što imaju ovaj problem, a to je ta urgentnost, neodložan poziv da se praktično ode u toalet. Da li se oni javljaju ginekologu direktno, urologu ili se javljaju lekaru opšte prakse? Pa uglavnom ginekologu prvo. Mi možemo da napravimo preciznu dijagnostiku. Urolozi također se time bave. Naravno da uvek ima pomoći. Svi naravno znate operacijama, to se zove plastična operacija, kada spadne bešika, znači kada je to problem, onda postoje operacije kojima se ta bešika podigne. Vrati na svoje i to mjesto, mi u ginekologiji zovemo plastika. U stvari je, da kažem, jedno ulepšavanje. Kada se ta bešika podigne, onda se lepo i vagina ukroji, smanji i uopšte se dobije taj jedan novi izgled. Naravno, ta operacija nije nešto što ginekolog kaže vi sad to morate da uradite, nego to pacijent odluči. Sad samo smo ostali negde dužni gledaocima da im kažemo kada se jave lekaru, svom ginekologu. Šta je to dijagnostičkih procedura što radi ginekolog da bi praktično potvrdio priču? Nam je tu negde anamneza, ali tako dovoljan negde, da kažemo, znak da vodimo u prilog toj dijagnozi?
odnosno stanju? Evo, za recimo iskusnog ginekologa je dovoljno da uradi običan pregled, da kaže pacijentu prilikom pregleda da se nakašlje i da prati kako se vaginalni zid menja i položaj bešike kako se menja i to bude jasno. Naravno i ultrazvukom vaginalnim, već kad stavimo sondu, neko ko je uradio puno pregleda, već na to može da vidi da je bešika spuštenija. Ali naravno ne mora uvek da slika na ultrazvuku odgovara onome kliničkom nalazu kako se osjeća pacijent, tako da se to uvek sastavlja zajedno. Naravno, mi možemo da merimo, to se zove rezidua, znači kada žena potpuno isprazni bešiku, da onda kateterom vidimo koliko je još ostalo u bešici. Postoje sada precizne merenje koje urolozi vrše, mi možemo vidjeti kako radi taj sfinkter i meriti potencijal tog mišića i možemo jako, jako precizno to vidjeti. A koliko uopšte na ishod lečenja, ide da kažemo, odnosno, utiče to koliko se rano jave lekaru? Naravno, ako čak ne mora da se rano javi pacijent zbog problema. Ako imam svoje pacijente koji meni redovno dolaze na preglede, ja njima i u 30. kažem, evo sad, pošto je sada stvarno zaista veliki broj žena vodi računa o fizičkoj aktivnosti, pa se bavi trčanjem, bavi se jogom, bavi se aerobikom i onda malo od početka uključimo i te vežbe za karlično dno i onda smo mi već napravili neku prevenciju. Tako je, to u stvari jedan savjet koji mi... Da je to u stvari od početka, kao što brinemo o svemu, o našem licu, o kosi, moramo brinuti o našem reproduktivnom zdravlju, pa i to deo te priče. Mnoge pacijentkinje, i uopšte razgovor sa ženama mi je dao negde sada ovo pitanje koje ću da vam postavim, a to je da su žene nekada spremnije da kriju, jer je to veliki, da kažemo, neki prosto neki pritisak, je li tako? I da koriste uloške nego da se jave lekaru. Nekada čak koriste i pelene. Jeste, i to nije redak slučaj, pogotovo starija generacija žena. I u ordinaciji često imam problem da mi ćerka dovede majku i kaže nije htela da prizna, potpuno je loša situacija, ne samo da ima taj problem, nego čak i materica se spustila i ispada izvan vagine. Starije žene su to nekako podrazumevale da to tako mora, da je to normalno. Ta druga generacija, starija, znači druga generacija u odnosu na mene koja sam stara i u odnosu na vas, i one su misle da se to trpi, da se to može rešiti uloškom, pelenama, bilo čim, samo da se o tome ne priča. Ali to je jako loš kvalitet života. I nema razloga da se tako živi. I naravno da je najvažnije, to stalno pričam u mojoj ordinaciji, žena mora da nauči prvo sebe da voli. Jer mi je najčešći komentar u ordinaciji kad dođe, ne stižem od muža, dece, posla i ja ne mogu da se posvetim sebi. Nemam vremena. Ali da bi se posvetili dobro deci i suprugu i svemu, prvo se mora posvetiti sebi. Tako. E sad, kažemo, ako žena nosi uložak, to nosi i brojne komplikacije. Da li su urinarne infekcije onda češće? Pa naravno da su češće, jer ako vi imate stalno jednu količinu urina koja kaplja ili po vešu ili po ulošku, to je odlična podloga za razmnožavanje bakterija koje one su svuda oko nas, samo čekaju dobre uslove da krenu da se razmnožavaju. A da li inkontinencija daje još neke komplikacije osim ovih infekcija? Zavisi. One mogu dati tako neobične komplikacije kao što je depresija. To nikad ne bi niko povezao, ali žena neće da prizna kakav je problem. Ne može s tim da se nosi. To je iz dana u dan gore. I odjednom, od jedne aktivne i savršene žene imate ženu koja je u depresiji. A da li seksualni odnosi praktično potenciraju to, da kažemo, otpuštanje urina? Da li žene praktično imaju i taj problem, recimo, u toku seksualne aktivnosti? Naravno da bi teorijski i to bio problem, ali žene koje imaju taj problem već znaju da pre toga potpuno isprazne bešiku i da se dovijaju na različite načine da bi to bilo kako treba. Ali naravno da nije, jer niti može da se opusti, niti može da se posveti tome kako želi. To je u stvari taj veliki psihološki pritisak. Pritisak koji trpi, a nema razloga.
E sad, pored depresije, je li ima još nešto što prati urinarnu inkontinenciju? Naravno, ako krenemo od infekcija bešike, te infekcije mogu da budu, kako mi kažemo, ushodne, pa mokrečni kanali, pa, ne daj Bože, bubreg ili tako. Naravno da se to ne dešava često, ali ako pričamo teorijski šta sve može, može da se desi puno stvari. Mislim, vi to barem znate, kada bi počeli da pričamo šta sve ima u knjizi, ne valja. Pitali bi se kako smo živi. Živi, naravno, za sve to vaše. E sad, to se leči. Naravno. Koje su terapijske opcije koje su danas praktično dostupne? Evo ovako, prvo ćemo početi od onog osnovnog. Radit ćemo vežbe, promenit ćemo način života, počet ćemo malo da treniramo svoju bešiku, tako što ćemo prvo za 5 minuta odložiti odlazak u toalet, pa za 10, pa tako. Znači, to je sve moguće. Uz obavezne jutarnje vežbe koje ste rekli od 30. Koje sam rekla i to je odlično i to će biti za početak. I sad ću vam reći, znači, terapija, ako ne pričamo o operaciji, koja naravno nikad nije izbor za prvu terapiju, godinama je svet smišljao terapije za tu problematiku i naravno napravili smo puno lekova za to. Lekove koje se za to koriste, neću sada govoriti čak ni jedinjenja, to pacijentima ništa ne znači, ali to su onako ozbiljni lekovi koji sa sobom nose i neke ozbiljne nuspojave. I mi smo uvek ovde imali problem sa tim. Znate, na zapadu žena živi mnogo i aktivnije i mnogo su se neke stvari ranije na zapadu dešavale nego u Srbiji. One su bile spremne, lekar kaže uzmi taj lek, uzet ću taj lek i u redu je. Ako ne znate da postoji strah i od hormona i od lekova i od svega što se pije... Prvo što kažu, pa jel moram baš da pijem taj lek? Da. I to je bilo onda ako još ne daj Bože pročitaju uputstvo za lek, onda ga sigurno neću uzeti. A uputstvo pišu uvek strašne želje. Strašne stvari, a pogotovo što su to stvarno ozbiljni lekovi. Koji su najčešće želje? Pa evo recimo ako vam kažem alfa blokatori koji su bili prvi za to ili muskarinski, blokada muskarinskih receptora. Alfa blokatori, evo to mogu da objasnim ovako. Beta blokatori su lekovi koji se koriste za srce. Blokiraju receptore, blokiraju rad srca i sve. Ubrzani rad. A onda mi imamo alfa blokatore koji znači blokiraju suprotne receptore od beta i to vam je jasno da taj naš simpatikus, parasimpatikus, znači nervni sistem koji ima dve vrste receptora, pa ili stimulišeš jedne, blokiraš druge i postižeš razne efekte. Eto, naravno, kao što i ti beta blokatori nisu naivni, tako i sve to, a recimo i ovi muskarinski i tako. Tako da ja u praksi sam stvarno imala jako mali broj žena koji je uopšte pomišljao, kako vi kažete, lek, da kaže, ne dolazi u obzir. I češće smo imali slučaj da čekaju da pre će uraditi operaciju nego što će uzeti lek. Ali se i to na neki način menja, jer ono što je recimo novitet, da vi sada možete predložiti ženama prirodne lekove. Ali kako se i to desilo u medicini? U medicini je u stvari zašto ovaj porast suplemenata, prirodnih lekova i svega, što je potpuno jedna eksplozija, ne samo ovde, nego u čitavom svetu. I to uopšte nisu, da tako kažem, neki lažni lekovi ili neki, kako žene vole da uzmu, neke trave ili čajevi, nego se velikim proučavanjem u stvari došlo do toga šta našim telom vlada genetika. Ali mnogi lekovi, ono što mi smatramo lekovima, u stvari potiču iz prirode, recimo botulinum toksin. Kada kažu to je nešto strašno, to je otrov, to je u stvari produkt jedne bakterije, koja je opet prirodna stvar, penicilin. I on je isto nastao tako iz gljivice. Prema tome, mnogi lekovi su prirodni. Volio bih samo da negde objasnimo da pre te operacije i pored lekova postoje i fizikalne procedure, je li tako? Jeste, naravno, ali... Ja kao fizijatar nisam mogla da... Možda ste vi tu pozvaniji da kažete umesto mene, jer mi kažemo to ćete u dogovoru sa fizijatrom i to se sada zaista razvija od stimulacije laserom, stimulacije strujom... Elektrostimulacije, magnetnih stimulacija. Moram da vam kažem da imaju
ograničen, ne uvek 100% uspešnosti. Mislim da je ovo još jedno stanje koje stvarno zahteva taj neki multidisciplinarni pristup. Recimo, neke studije su pokazale da imaju dobre rezultate čak i sa akupunkturom, kao recimo da kažemo alternativnom metodom, ali da oni daju praktično efekat ako su terapije 6 nedelja, ako se dobro sećam i studije da daju efekte posle 18 nedelja, znači što je ipak 5 do 6 meseci. Znači, postoje razni ti, da kažemo, terapijski pristupi. Postoje i naravno da je uvek dobro uključiti sve multidisciplinarno i to je to što sam htjela da kažem. Svaki pacijent je različit. Jasno. Naša genetika upravlja našim telom. I kako se ta nauka razvijela, mi smo videli da jako male stvari mogu da reše velike probleme. Zašto? I sami se sećate da na fakultetu nema ispita gde nismo učili o vitaminima. I naravno učimo ih 5 godina, 6 godina i nikad ih ne naučimo. Mi smo, Bože, šta više ove ljudi nas dave sa tim vitaminima koji su, da prevedemo, onako, kada ih mi učimo, to su supstance koje u maloj količini utiču na neke procese. I sada kada smo mi pročitali tu genetsku mapu, mi smo videli da mi imamo neke mutacije, pa zato neko ne može da resorbuje vitamin D, pa bez obzira što ga uzima u hrani, nema ga dovoljno. Pa tako smo videli za insulinsku rezistenciju, pa smo tako videli za prirodne estrogene. Pa smo u stvari došli do toga i stvarno su svi lekovi nastali prvo iz biljaka. Pa smo ih mi posle uzeli ta jedinjenja i napravili u laboratoriji u većoj koncentraciji. Ali smo se vratili na to da sada, kako znamo mnogo više o tome kako telo funkcioniše, mi možemo sa tim prirodnim stvarima, prirodnim preparatima da regulišemo funkciju u našem telu. I to se iz dana u dan pokazuje kao jedna dobitna kombinacija. Evo vidite i za imunologiju. Svaki dan znamo šta rade vitamini. Znamo da možemo malo i da sprečimo starenje. Znamo da možemo da sredimo insulinsku rezistenciju. A evo sada možemo da utičemo i na ovaj problem koji je jako raširen. A koji žene sada mogu slobodno da kupe čak i bez ginekologa. Zamislite koje je to zadovoljstvo. Da više ne mora, nego može čak onako moja drugarica koristi, pa mogu i ja. Znači, toliko su praktično bezbedni. Ja bih vas zamolila da vi vidite koje je to istraživanje praktično sprovedeno, šta je to što naši gledaoci misle na ovu temu. Ovo su u stvari rečenice koje su najčešće pisali na medicinskim forumima. Normalno je da bešika popušta sa godinama. Jeste, rekli smo. Rekli smo da je to prvi i osnovni, jel tako, faktor rizika, to je starenje. I da je to praktično normalni pratioc starenja. Kao što nam sve popušta sa godinama. Ako izađe samo malo mokraće, onda to nije problem. Pa kako za koga? Nije predviđeno da izlazi ni malo, ali znači da svako određuje kada njemu počinje problem. Ali da li će to ići sa malo po malo pa sve više? I to zavisi od slučaja do slučaja. I zato bih rekla da ako i mokraća izlazi i malo, u stvari jeste problem. I treba da se jave svom ginekologu. I treba na vreme to rešiti. Da vidimo šta je to što su još gledaoci rekli. Koristim uloške ako malo pustim u gaće i nemam problem. Pa znači ako koristim uloške sigurno imamo problem. Tako je, znači to je samo praktično onaj psihološki moment o kom ste vi pričali, a to je da na taj način oni pokušavaju i sebe i druge da ubede da je to sve pod kontrolom. Oslabila mi je petlja jer sam nagnječila pršljenove. Kako se to rešava? Pa evo, vi kao fizijatar, ta dijagnoza nagnječenih pršljenova baš ne postoji. Ili imamo neku povredu, ili imamo oštećenje nerava i onda je to ozbiljan problem gde se to prilazi multidisciplinarno, ali sigurno nije ginekološki problem. I u svakom slučaju nije nešto što se rešava pošto se rešava dijagnoza ili stanje, a ovde ne znamo šta rešavamo. Problem nekontrolisanog mokrenja se javlja u menopauzi i kasnije nestane. Ne. Ako imamo problem nekontrolisanog mokrenja koji je vezan za neko stanje ili bolest, onda ako izlečimo to stanje ili bolest, to će nestati, ali nije naravno vezano za menopauzu. Rekla mi je drugarica da probleme nekontrolisanog mokrenja mogu da rešim operacijom.
to smo... Može, naravno, ali to moram reći. Ne svako nekontrolisano mokrenje znači da je tu potrebna precizna dijagnostika i nešto što se operacijom rešava. Da se odredi dobar kandidat za operaciju. Nekontrolisano mokrenje može da se reši strujom. Pa recite nam vi. Jedna od metoda lečenja i terapije su fizikalne terapije kada se agens koristi struje, ovo što nazivate strujom, odnosno određene vrste struje. Elektrostimulacija, magnetostimulacija i ostale su metode fizikalne medicine koje vam mogu pomoći da rešite ovaj problem. Drugarica mi je ponudila lek koji ona pije. Mogu li pre odlaska kod lekara da ga probam da vidim kako deluje? E, to je onako uobičajeno kod nas i svi vole da uzmu lek od komšinice. Evo reći ću, ako ste dobili jedan prirodan lek koji je na bazi biljaka i koji je suplement, onda možete to da pijete. A ako drugarica pije alfa blokatore, nije baš pametno. Rekli smo da su alfa blokatori lekovi sa ozbiljnim neželjenim efektima. Da, ali prirodni suplementi, to je nešto što stvarno može preko preporuke. I to je, ja moram reći, kod nas još onako jako, jako popularno. Jer tome onako možda čak i više verujemo nego lekaru. Zanimljivo je, recimo, ja često svojim, ajde da kažem, pacijentima kažem da ako nešto mogu da kupe bez recepta u apoteci, obično nije, jel tako, nešto opasno što uvek zahteva konsultaciju lekara. Naravno, zato je tako i registrovano i zato je u slobodnoj prodaji i zato pacijent može i u konsultaciji sa farmaceutom da kupi suplement koji rešava njegov problem. Hvala. Noću idem po nekoliko puta u toalet. Može li neki lek za to? E, to može biti različito. Neko može da ide više puta u toalet jer ima problem sa srcem, sa visokim pritiskom, sa bubrežnim bolestima. Ima jako puno stvari sa akutnim nekim infekcijama. Dijabetesom, recimo. Da. I to je jako važno, prvo napraviti dijagnostiku zašto se to dešava, s tim što se onda ovo, da kažem, popuštanje sfinktera urinarnog ostavlja na kraju. Prvo isključimo sva ozbiljna oboljenja i onda se bavimo ovim stvarima koje su običnije. Praktično biološkim posljedicama starenja. Da. Preporučili su mi čaj od virka i rusomače. Da li on može da pomogne? Često pacijenti svoje tegobe leče čajevima. Ja u ordinaciji kažem da čaj sigurno ne može da naškodi. Da li nešto može da pomogne ili ne, vidjet ćemo. Ali recimo sigurno ovi lekovi prirodni koji su napravljeni od prirodnog estrogena, koji su napravljeni od recimo izoflavona koji stimulišu kolagen, koji su napravljeni od koncentrata semenki tikve i gde je iz svakog tog jedinjenja izolovano ono što zaista utiče na bešiku, takve prirodni preparati mogu da stvarno pomognu, da u potpunosti pomognu ili da ublaže tegobe. I to je jako važno što pacijent to može da uzme bez ikakvog rizika. I naravno da će ginekolog, i mi ginekolozi volimo kad se nešto tako pojavi, jer i mi više volimo da krenemo od manje komplikovanih stvari pa ka komplikovanijim što se tiče terapije i da smo uvek svi vrlo, vrlo otvoreni za ove prirodne lekove, ali oni nisu baš tako lako napravljeni. Za njih stoje godine ispitivanja i kliničkih studija i stvarno imaju svoje mesto u medicini. Koleginice, puno vam hvala što ste danas dali ovoliko korisnih savjeta i što ste sigurno našim ženama podigli svest o njihovom reproduktivnom zdravlju, a ovo je ipak jedan deo ginekologije. Ostanite sa nama zato što ćete čuti savete kako možete još sebi da pomognete ako imate urinarnu inkontinenciju. Da fizikalna terapija jeste jedan od oblika lečenja urinarne inkontinencije, složile smo se i koleginice ginekologija. Ali da su fizioterapeuti, članovi tima koji učestvuju u rehabilitaciji, pokazat će danas i naša Jovana Ilić, fizioterapeut iz Fizijevračare. Dobar dan, poštovanje. Jovana, hvala puno što ste danas sa nama. Hvala što ste me pozvali. Ali, ajde
hajde da danas nekako damo savete našim gledalcima za recimo dve jednostavne vežbe koje mogu da primenjuju kućnim uslovima, koje praktično nisu kontraindikovane ni za jednog, jel tako, čoveka. Šta je to što bi mogli da rade naši pacijenti kod kuće da praktično preveniraju nastanak urinarne inkontinencije? Ja bih vas samo zamolila da legnete na strunjaču. Početni položaj kod ove vežbe je praktično ležeći. Smestite se udobno, možete leći na tepih, znači nije potrebno da imate strunjač u vašoj kući. Jovana, zamolila bih te samo da odigneš svoju karlicu koliko god možeš. Jako je važno da se u ovom položaju zadržite 10 sekundi. Izbrojite do 10, a zatim spustite svoje telo u početni položaj. Vežbu ponovite 5 do 10 puta. Ova vežba jača mišiće, ne samo karličnog dna, već i glutealnu regiju i mišiće stomaka. Zato obratite pažnju da kada radite ovu vežbu, osjećate praktično zatezanje, odnosno napor u tim grupama mišića. Jovana, da li mogu da te zamolim da sada pokažemo jednu vežbu iz početnog uspravnog položaja? Ovo je vežba koja će u stvari takođe pomoći da ojačate mišiće karličnog dna. Čučanje je nešto što se često propisuje kao vežba, ali mali broj ljudi zna da izvede čučanj pravilno. Zbog toga su fizioterapeuti ti koji uče naše vežbače kako trebaju da izvedu čučanj. Jovana, da li mogu da te zamolim da izvedeš pravilno čučanj? Da. Trebalo bi da bude raskorak malo širi od širine kukova, stomak stegnut i onda iz tog položaja idemo kao da sedamo na stolicu. Leđa treba da budu pravo i ako se spustimo do 90 stepeni, onda ćemo najefikasnije da aktiviramo mišiće koji su odgovorni za ovaj pokret, to je mišić kvadriceps. E sad samo bih te zamolila da tu vežbu uradiš još jednom, ali okrenuta ka meni. Mm-hmm. Zbog izuzetne važnosti da leđa budu praktično u uspravnom položaju, da negde skrenemo našim gledalcima pažnju koliko ti uspravno držiš leđa dok radiš tu vežbu. Tako je. Evo, to bi izgledalo ovako. Vežbate mišiće koji će vam pomoći da predupredite nastanak urinarne inkontinencije. Ovo je bila Jovana Ilić iz Fiziovračara, a vi ostanite sa nama zato što nam uskoro jedna poznata ličnost priča svoju životnu priču. Kako je preživela tešku operaciju grudne aorte i kakav je to stres ne samo za obolelog nego i za celu porodicu. Prijatelj naše emisije, Farma Nova. Urinarna inkontinencija je ne samo zdravstveni, nego higijenski i socioekonomski problem, jer može značajno uticati na profesionalni i društveni život žene. Ne dozvolite da vam poremećaj mokrenja utiče na kvalitet života. Naš prijatelj emisije Farma Nova vam poručuje. Potražite UTI Dry, proizvod čiji jedinstveni prirodni sastav biljnih ekstrakata standardizovanog kvaliteta obezbeđuje podršku pravilnom funkcionisanju mokraćne bešike i donjeg urinarnog trakta kod žene u smislu održavanja kontrole mokrenja. Njegova efikasnost potvrđena je u kliničkim studijama i odnosi se na redukciju nevoljnog kao i noćnog mokrenja, ali i na smanjenu primjenu uložaka. Preuzmite kontrolu, rešenje je UTI Dry, kažu iz Farma Nove. Našoj današnjoj gošći, hirurg je posle operacije rekao: drago mi je što smo se upoznali, jer da ste došli par meseci kasnije, ne bi imali priliku za to. Mi danas imamo priliku da je ugostimo gotovo deceniju nakon toga. Moja današnja gošća je novinarka Ksenija Vučić, direktor kanala Pink Info. Ksenija, dobar dan. Dobar dan, Branka, i hvala na pozivu. Prosto ne mogu da se ne otrgnem, praktično osjećaju da vas pitam, kako se osjećate deceniju nakon tako dramatičnog životnog iskustva? Pre svega živo. 11 godine je bilo ove 2020. Pošto se dogodilo, cijela priča je trajala od maja do septembra 2009. godine. Znači, 11 i više od 11 godina. Je vam teška i sama pomisao na to, na te dane, jeste, na to vreme? U principu, ne volim da se prisećam, a i kada se prisetim toga, prisetim se onako više s optimizmom kao jedne velike pobede moje, a ne kao svega onog mučenja koje je bilo prateći element cele te priče. Hvala vam što danas uopšte želite da podelite tu priču i da se negde vratimo. Volela bih da se ljudi ne uplaše ako im se, ne daj Bože, dogodi nešto slično, ako osete
simptome koji ukazuju na to. E sad ja kao lekar moram da pitam. Slobodno. Koji su to simptomi? Da li ste imali uopšte simptome? Ja sam jedan duži period, ne znam tačno koliko, ali par godine je bilo sigurno, živela sa visokim pritiskom u tada relativno mladim godinama i bez ideje da treba da proverim taj pritisak. Niste znali tada da ste imali visok pritisak? Ubeđena da ja s vremena vreme imam neku tešku migrenu, kao i sve razmažene. Kako misle ljudi, razmažena ljudi, u stvari je ozbiljen problem. Znači, tako, eto, mene dva put mesečno uhvati migrene i to su jezivi bolovi, oni gde ne ide svetlo, ne ide zvuk, ne ide ništa, otprilike i dok se ne povrati ta bezbolnost, to su muke, mislim, to znaju ljudi koji imaju prave migrene. Dakle, ja sam bila ubeđena da je to u pitanju. Do jednog jutra koje sam ja u stvari dočekala na nogama u stanu, zato što taj bol nikako nije hteo. I pored silnih nekih brufena, nimulida, ne znam više šta sam popila, koji su svi delovali otprilike kao šećerna vodica. I dok nisam pozvala prijatelja koji je došao, koji je inače doktor, ne stručno specijalizovan za to, ali vi svi zapravo prve dve godine imate onu opštu medicinu. Mi smo svi u osnovi lekari opšte prakse. Tako je, ali specijalizacija. Onda idemo još 4 godine na razne specijalizacije. I on je došao sa nekakvom, sećam se, neka konjska injekcija, Novalgetol, nešto protiv bolova. Ne bi li meni prestala i kaže usput, daj da ti pogledam pritisak kad već imam. Da izmerim pritisak, naravno. Tako je. I on je imao onaj, to nikad neću zaboraviti, onaj starinski, onaj što ja zovem puf-puf. Ali to je najbolji, onaj sa živinim termometrom. Onaj što se podiže praktično nivo. Jednom je izmerio, rekao je, ovo nešto nije u redu, moram ponovo. Onda je opet izmerio, onda je opet nešto mrmljao kao, šta mu je, mislim, ne radim i aparat. Treći put kad je dobio istu vrednost, a ja ću je posle izgovoriti i neću slagati, on je samo bacio aparat i rekao, e sad zoveš hitnu pomoć, jer ja više ništa ne smijem. Vrednost je bila 234 sa 148. Nakon dolaska hitne pomoći palo je krečenje, jer prilikom prvog laseksa krv je odletela na zid iza mene. Baš zbog tog velikog pritiska u krvnim sudovima. I u tom trenutku ja počinjem da se mirim sa činjenicom da ja imam visok pritisak, da je to genetski, da ću ja živeti sa tim, ću ja dobiti neku terapiju. Majka, jest. A to i ide, tako su mi objasnili posle po ženskoj liniji. I da ću ja sa tom terapijom živeti do kraja života, jer sa tim se umire, od toga se ne umire. Mislim, kakva zabluda. Ako se koji, ako se drži pod kontrolom. Međutim, ne računajući uopšte ni ja, a nažalost ni ljudi kojima sam se obratila u tom trenutku, da ja zapravo već godinama živim sa tim i da je taj pritisak oštećivao neki od krvnih sudova. Nažalost, pokazalo se da je to bila srčana aorta. I onda se dogodi to neko jutro u maju 2009. kada... Koliko je prošlo, izvinite, vremena između toga i da kažemo kada je bio taj atak? To je bio ovako jul 2008. i onda maj 2009. Skoro godinu dana. Skoro godinu dana. A sve vreme ste uzimali terapiju? Terapija je bila takva... Poznato je, to znate i vi, a znaju i svi ljudi koji imaju problem sa visokim pritiskom, da jako je teško odrediti pravu terapiju za svakog pacijenta. Treba vremena. To nije nešto što je univerzalno. To nije uzmite hemomicin, pa će hemomicin da vam... Nego ta neka kombinacija tih lekova koji se uzimaju mora da odgovara određenom tipu pacijenta. Tako da sam ja imala nekih 5-6, ja sam već i prestala da pamtim imena lekova. Samo sam išla sa nekom ceduljom svaki put u apoteku da nabavim te neke nove. I ispostavilo se da zapravo ni jedna od tih nije radila ništa drugo osim što je spuštala na 170 sa 110. Što je dalje ozbiljno visok pritisak. Ja sam funkcionisala sa tim kao da sam u top formi. Niste imali nikakve tegobe? Ništa. Znači, potpuno normalno. Posao, deca, sve. Zato što je organizam i dalje koristio te mehanizme odbrane koje je imao. Znači, on je iscrpljivo praktično svoje mehanizme. Pa verovatno i estrogen je odradio svoje i tako sad ja malo... I mlad organizam. To, apsolutno. Kažem, u maju, jedno jutro, opet, sve takve stvari se događaju ili noć ili rano ujutru. Ili moram da vam kažem, petkom, subotom, nedeljom. Tako je. Kada niko ne radi. Kada nikoga nemate. Tako je. I su apoteke zatvorene ili već nešto slično. Da. Marfi ne spava.
negde oko, tako nešto, rano, 5, pola 6, ja se sećam sam samo kao u crtanim filmovima ustala u krevetu, onako, u 90 stepeni položaj i krenula da se borim za vazduh, zato što sam imala jedan užasan bol, bukvalno tu u grudima, koji ja nisam mogla... Kao nož. E, bukvalno kao nož, koji još pritom neko onako muški okreće. Jeste. A pritom me taj bol sprečava da udahnem, a ja još strašno želim da udahnem. Pa kad pokušate, onda je razarajuće. Razbije, bukvalno. I sad, pošto je moj otac pre toga umro upravo od infarkta srca i ja sam samo kroz glavu uprala, i to je bilo dobro u stvari u celoj toj priči što sam ja sebe smirila u trenutku, ja sam samo preletela onako, da li se znojim? Ne znojim se, dobro je. Ili mi trne ruka? Ne trne mi ruka, dobro je. Da li mi je muka? Nije mi muka. Sve je super, znači nije srce. Isključili ste negde simptome koji bi ukazivali na infarkt. Nešto što je vama poznato bilo. I to je mene negde smirilo. Bol je nastavio. Ali sam ga ja negde u svojoj glavi presložila na abdomen, na ne znam više gde. Stomak, želudac blizu, recimo. Tako, tako. Tako nešto i to je bilo cool, kao okej, želudac. Ali dobro je, zato što bi vam taj napad stresa podigao samo još dodatno pritisak. Tako je. Jer kad smo uplašeni, pogotovo u bol, znači to su sve faktori koji bi vam dodatno u stvari naškodili, panika bi vam u tom momentu strašno naškodila. Dobro, ja inače nisam paničar. Mislim, ja puknem posle. A kad je kriza, onda ja funkcionišem savršeno. Ali ne valja ni to posle. Mislim da kad bi mogli gledalci da preskoče tu fazu posle, bilo bi odlično. I onda je krenulo. Onda sam ušla u mašinu, pregledi, sve to, sve do smeštenja. Je li to prestalo uopšte da ste morali da zovete hitnu pomoć? Je li to prestalo uopšte? Ja sam, ne, bol nije prestao. On se samo za nijansu utišao. Ste uspeli da pozovete hitnu pomoć? Sve, oni su stigli, ja sam odneta na dalje. Kažem, počeli su od stomaka, pa su isključivali jednu po jednu stvar. Ali ste praktično odneti, ne verujem da ste mogli da odšetate u bolnicu. Ne, ne, apsolutno. Čak nije ono na stolici, nego je baš bilo... Na nosila krevet. Tako je. I u svemu tome, posle par dana, gde je čak izneta ideja da se radi o upali pluća, jeste bili smešteni u bolnicu u tom momentu? Da. Tog trenutka kada se posumnjalo na upalu pluća, onda je bilo kao ti ćeš ostati ovde. Počelo se sa... Bolovi prestali kad su vas smirili? Apsolutno ne. Sve vreme ste imali tako teške bolove? Noć, dan, jutro, podne, veče, mislim. To je kao jedna konstanta. Iako su u bolnici primali ozbiljne terapije, sigurno. Ali to je baš bolelo, onako. I sad meni je bilo sumnjivo, jer ja sam pre toga već imala dva puta upalu pluća, da taj neki longacef antibiotik koji oni meni daju i to u duploj dozi, posle trećeg dana ne daje nikakav rezultat. Znači, ne ubija bol. Ja kažem, ne bi da se mešam, mislim, ja sam glup istoričar umetnosti, ali znate, neće biti da je upala pluća jer longacef ili vam je istekao rok ili nije upala pluća. I tu ja budem stavljena na skener, jer su oni misle da je možda puklo nešto da se razliva iz pluća. Plućna maramica ili nešto. I sad počinje onaj najgori deo priče. Znači ja čekam da dođu doktori koji su iščitali skener i čekam, i čekam. I sad se to već pretvara u one američke filmove gde čekaš presudu da se porota vrati u sudnicu, a porote nema i nema. I ti sad znaš da će to biti smrtna ili 40 godina zatvora zato što njih nema. Jer da je nešto lagano, oni bi se brzo vratili. I onda mi saopštavaju da je zapravo pukla deo srčane aorte, na sreću unutrašnja. I sad objašnjavaju mi da je to kao guma od bicikla. To sad ja zbog gledalaca mislim. Hvala. Kao guma od bicikla i sad unutrašnja guma je pukla, a spoljna je još uvek, ali s obzirom na pritisak koji i dalje nije saniran kako treba, postoji ogromna mogućnost da i spoljni deo tog zida srčane aorte pukne od pritiska koju krv stvara i da se onda krv razlije po organizmu i onda je to... Sjajno ste objasnili, ne bi bolje ni ja sigurno. Meni su objašnjavali, tako da... Tu ima još jedan problem, što kako je ta unutrašnja i spoljašnja guma,
sad ta krv koja je pod pritiskom ulazi između te dve gume i onda praktično još više dovodi do odvajanja unutrašnje gume, da kažem, da se lista od spoljnje. I sad ako ste imali jedan deo koji je bio voliki zahvaćen, taj deo sve više i više biva zahvaćen. Taj deo je bio, sad ću vam reći, 2 cm i 4 mm. Nije ni mali, on nije ni nešto. On nije ni mali, da. Ali bi se proširio? Sigurno. Raslojilo bi se, iscepalo bi se. Tako je. I sad ja odlazim odmah u šok sobu, gore kliničkog centra, i oni predlažu da krenu prvo sa injekcijama za razređivanje krvi koje bi rasteretile malo to sve. U stvari oni to imaju za cilj jednu drugu stvar. Pošto kada krv cirkuliše, ako taj zid nije gladak, krv se praktično kovitla. Tako je. E sad kad se krv kovitla, oni naši trombociti koji služe da nam zatvore ranu krenu da se lepe. Kada se lepe, oni naprave tromb. To sam imala pre 2 godine. Je li to? Pa onda se stvori ugrušak. Tako da je jako važno da ti zidovi naših arterija praktično budu glatki. Kad imate ovakav problem, to nikako nije dobro. To nije glatko. Znači, tu je samo... Zato su oni hteli da daju praktično to za razređivanje krvi, da je malo... To je jedno mesec dana funkcionisati. Znači, mi sad već pričamo o početku juna. Ja ležim. Ste sve vreme u bolnici? Da. Ja sam sve vreme gore u šok sobi. Mislim, ne čak ni u običnoj sobi, nego gore u šoku. I došla sam do zaključka, najgore biti budan u šoku. Nažalost, svi ostali su negde ili uspavani, ili, mislim, prosto... Ili su u komi, ili su... Ja sam gledala sve i svašta, mislim, od nekih strašnih nesreća, tipa sekira odsekla ruku i tako. Ali dobro. To je neka 10. priča. A jeste li je traumatično? Užasno. Znate, kad ste vi već bolesni i kad ste već tu i kada gledate još negde pacijente koji su umirući, teški, onda je to ipak dodatno opterećenje za... Onda ja negde u glavi imam da sam ja tu najmlađa. A onda ja u glavi imam moje 2 dece koji su jako mali. Onda razmišljam o njima, onda se trudim da ne plačem, nego da budem jaka i da se ja njima vratim da bi mama nastavila tamo gde je stala. To je taj majčinski motiv, to vas razumem. Tako da, uglavnom završava se i ta priča. Na kraju meni saopštavaju da ipak to neće moći tako, nego će morati operacija. I sad, uz nekoliko bolnica, meni na kraju saopštavaju da, nažalost, to je znači pre 11 godina, u Srbiji se i dalje ne rade aneurizme. Dakle, urade se možda 3 godišnje ili tako nešto i predlažu mi da odem u jednu državnu bolnicu u Parizu gde radi hirurg, sada već pokojni, nažalost, doktor Kifer, koji ima fantastičnu saradnju sa Kamenicom i koji je čak i na predlog da on dođe u Kamenicu i da me tu operiše, on je rekao bih. Nije mi problem, ali nažalost nemate vi postoperativnih uslova za ono što će zahtevati njena rana i to sve. Tako da ja odlazim tamo, polovinom septembra se to završava i posle 2 meseca se vraćam kući. Kako je bilo tamo? Teško, teško, teško. Da li govorite francuski? Ne, ali sam imala... Za mene je bio zadužen čovek iz Portugalije, doktor koji je bio na specijalizaciji tu u Parizu, koji je jedini govorio engleski. I jedna preslatka sestra, francuskinja, koja je u stvari bila na dete, znači 20-ak godina, ali je 4. godinu gimnazije provela na razmeni u Americi. I ona je bila silno zahtevna da vežba svoj engleski. Tako je. Međutim, tu je bilo onako... Ja sam naravno bila intubirana u toku operacije i 5 dana nakon... To su teške operacije. Koliko je trajala? Pa skoro 10 sati, zato što njima je trebalo mnogo vremena da mi spuste temperatura. Tela je spuštena na 15 stepeni. Zbog čistoće rada, mislim, zbog... Nema prskanja, nema ništa, mislim, tako je. Rađeno je zboka. Znači, ja ne moram da nosim kravatu na plaži, nego je taj ožiljak negde na leđima. Volim vaš humor koji vas nije napustio čak ni u toj takvoj situaciji. On je sad već i nevidljiv, mislim, zaista, posle godina sunčanja i tako. Tako što su objasnili su mi, oni su raširili rebra. Moraju da se iseku, otvore rebra. Ja sam bila na boku i onda su prišli tome i...
a taj deo, zdravi deo, koji su, je izvađen iz moje leve butine. Da, koristili su praktično drugu arteriju. Oni su hteli moje tkivo da ne bi stavili stranu telo. To je autotransplantat, kako ga mi zovemo, što je u suštini uvek kada može najbolje. To je naravno podrazumevalo da pre toga, dan pre toga, oni provere da li je taj krvni sud zdrav, normalan i tako, da bi mogli da ga iseku i da ga iskoriste. I pokazalo se da je dobar i to je to. A kada su tako teške operacije, moram iskreno da vam kažem da se ni ja nisam kao fizijatar susretala. Ne, najteže je bilo, sad ću vam reći, najteže je bilo davanje nekakvog ugovora na potpisivanje gde sam ja trebala da se obavežem da neću tužiti bolnicu i da pristajem na to da ostanem nepokretna. Jer odatle, znate i vi, odatle ide prokrvljavanje kičme. I to su neki sitni onako filigranski krvni sudovi. Ne daj Bože da doktor kine u trenutku dok radi ili već nešto slično. To je gotovo, to više, mislim, ne dolazi krv gde treba da hrani i ostaje se, recimo, od struka na dole nepokretan. A za mladu ženu u tom momentu? I sećam se da su... Pa ne, tad mi je bilo samo da sam živa. Znači, potpisala bih sve. Da se vratim svoje deci. Da se vratim deci, tako je. I prva rečenica, sećam se, 5 dana su me držali uspavanu. Što zbog bolova, što zbog intubacije. Zato što kažu mi da sam ja u trenucima kad sam se budila, pre nego što me ponovo uspavaju, kretala da vadim to, da čupam. Jer je to strano telo u ustima, u plućima. Samo da objasnimo gledalcima, to je ono što se... To je ovo što je sad u COVID-u, respirator, jeste. To je bukvalno cev koja je vama gurnuta u grlo. Pa nije cev, to je ovako, mislim. Cev, da, gurnuta i tu. Zato su ti ljudi praktično ono što zovu veštački indukovana koma, jer je to jako teško svestan... Kažem, 5 dana, to je to. Da, da, teško je svestan to, kako da kažem, podneti. I mnogo je... 3 dana je bilo svesno. I to ste pregurali. E, kažem, sad sa tim svim... Bude me tog 6. dana, nakon tih 5, i ispred kod nogu kreveta stoji, to nije, mislim, neka državna bolnica, i to je samo boks zapravo u šoku. Da, ono, pregrada je... Jeste, da, samo krevet i aparati, onako, s jedne i s druge strane. I zavese. Ne, nego je pleksiglas. A pleksiglas. Da. I prva rečenica koju mi on saopštava, kaže, pokrećete i ruke i noge. A ja kažem, da, pa kako drugačije? Pa ja sam došla ovde da izađem zdrava. Da, ali to je verovatno najveći rizik kog sam plašio. Da će vam sačuvati život, ali da će vam negde oduzeti funkcionalnost, što nije baš... Je li taj lekar, taj koji vam je rekao, Dragoj Miš, što smo posluvili? Jeste, to je on. To je on, da. Koliko ste dugo bili tamo u bolnici? Pa skoro 2 meseca. Zato što se, kao i na mnogi srčane probleme, vezala se opet upala pluća. I oni nisu hteli da me puste dok ne izleče i to. Mada su mogli. Mislim, mogli su da mi daju antibiotike i da me puste kući. Dobro, to je jedno, daj da kažemo, relativno očekivanih komplikacija. Mi lekari to zovemo očekivane i neočekivane komplikacije. Ovo bi bila, recimo, neka očekivana. Izvinjavam, zbog ovoga, ovo su pušačka pluća, pošto ja naravno nisam, a to gledaocima ne preporučujem, znači ne raditi to kod kuće. Ja sam nastavila da pušim i to je... Jeste, tada niste pušili, niste mogli? Jesam. Pa kako? U bolnici nije dozvoljeno pušenje? Jeste, u dvorištu, kad izađemo u šetnju. Pa, da vam kažem, donekle vas i razumem. Nekad čovek bude srećan što je živ i počne da ceni taj život. Iako mi nekad lekari budemo, nemoj da pušiš, nemoj da piješ, nemoj da jedeš slano, meni je jedna baka, pacijentkinja koja je... Znači, 97 godine ima sad i rekla je, to je fenomenalna jedna gospođa, meni rekla, život imaš onoliko koliko ga želiš i koliko ga živiš. Tako je. Znači, život... I na način na koji ga živiš, punim plućima. Svako ima životnu energiju i dok želiš da živiš, kaže, ima da živiš. Tako da, ne treba naravno biti samoubica. Dobro, ne naravno, ali mislim... Ne treba negde, ali ipak... Međutim, recimo, zanimljivo je da nije bilo reakcije od strane doktora. Znači, tamo nema varijanta
sad ćemo mi vas da jurimo i da vam gasimo cigarete i to. Nema osude. Nema osude, nego je ostavljeno kako ste ludi, mislim. Pa želite da mi smo vam spasli život, a sad vi ako hoćete se ubijati, izvolite. To je izbor, recimo, koji se ostavlja pacijentima. Što se njih tiče, ja mislim da sam mogla da se popnem i na krov i da skočim, opet bi bilo moje. Oni su uradili ono što treba, a sve ostalo je moje. Kako je tekla ta rana rehabilitacije? Bilo je... Samo je, dok sam bila u bolnici... Koliko dana ste mogli da siđete dole da popušite cigare? 15 dana je bio šok. 16. dan je bila obična soba. 17. dan je već bila šetnja. Ajte, gospođe, par koraka. I gospođe je ovako, onaj metalni stalak sa sve onim... Infuzijama i... Jeste. U drugoj ruci, da, to što ne treba. I neću više da spominjem na TV-u, pošto je zabranjeno. I onda u šetnju. I to je to. Jeste imali bolove? Da, u rani. Znači, praktično tu sam. Samo u rani. Da. Ali ipak ste morali zbog te... A ovi bolovi su nestali potpuno. Ipak ste morali zbog te praktične rehabilitacije i svih ti posle upala pluća. Rana je bila prilično komplikovana i znam da su nju posebno tretirali. Zbog infekcije? Verovatno zbog infekcije, zbog bakterija, zbog raznih nekih stvari. Jer to bi onda bilo... Bilo kakav ulazak bakterije u tu vrstu rane, to bi bilo pogubno. Tako da su to zaista bili super sterilni uslovi i... Neophodni su. Neophodni su, da. A kad ste se vratili kući svoje djece? Pa nisam verovala, mislim, prosto... Dobro, njih dvoje su potpuno različiti, tako da je... Ona je, naravno, mali su bili, ona je pošla, ja sam ostala... Zamolila sam samo da ta operacija ne bude baš 1. septembra, nego da bude negde, recimo, 15. Znam, meni sad je... Da bih ja mogla nju da ispratim u 1. osnovne. A njega u 5. I opet dve velike promene u njihovim životima. I treći mama ide. Svaka mama hteli se da bude tu. I onda kad sam se vratila, oni su bili po školama, tako je bio let, da sam ja stigla pre podne. I prvo je došla ona. Ona je naravno vrištala, samo što nije skakala po meni, pa su joj objasnili da malo uspori. A on kad je došao, on je bio onako tih, samo lego na mene i... I mu ti se kao da me mirisao, da oseti da sam ja ponovo tu. I to je to. Tada nije bilo ovih savremenih ili jeste komunikacije? Bilo je mobilnih. Mogli ste da se vreme budete s njima u kontaktu? Nije još bilo ovih videopozivi i to, ali bilo je mobilnih, najnormalno. Nije bilo WhatsAppa, nije bilo Vibera. Što mislim da je u oporavku pacijentima jako značajan taj motiv. Kako ne? Mada. Meni je bio oduzet mobilni dok sam bila u šoku. U šoku. Meni su mobilni vratili te kad sam ušla u običnu sobu. I onda ste se vratili normalnom životu? Pa ne, 6 meseci je to bilo pošteda. Da se vidi da li terapija radi, jer oni su meni postavili potpuno novu terapiju za pritisak. I otprilike 6 meseci je to moralo da bude 120 sa 80 ili 130 sa 80. I ste pratili njihove savete još uvek i terapiju? Tako je, još uvek, da. I još uvek, i dan danas. I dan danas vas nekako kontroliš u vas? Ne kontrola, nego prosto tu terapiju pratim i po sebi, pošto ja sama sebi merim sad, ja vidim da to radi još uvek. Osetim sama, recimo, ako je nešto niži nego što jeste, onda ja preskočim ili uzmem pola tablete, da ne bi previše spustila, jer i to je šok za organ, i to ne valja, mislim. Ali se lako diže. Uvek je lakše dići pritisak nego spustiti. A ako je visok, previše pa ne reaguje, onda je tu uvek nifelat koji se pogricka i to je to. I onda praktično tih 6 meseci, da kažemo, to je bila neka adaptacija na vaš normalan život? To je bilo ležanje u kući, da. A ležanje baš? Odmaranje, ležanje u kući. I posle 6 meseci sam počela da radim. Ta rana se već verovatno oporavila... Jeste, u dobroj meri. Da, u dobroj meri. I onda se vraćate u normalan život. I onda se vraćam u normalan život. I mislim, osjećali ste se onda potpuno... Pa mislim, sasvim sposobna i to možda su malo mišići otišli od odmaranja. Da, nisam mogla baš da vežbam. Ode kondicija, odu mišići. Mogla sam da radim, jedva sam čekala da počnem da radim. Jer meni je zapravo posao jednako povratak... U život. Kompletan povratak u život. Dok sam ja samo u kući, to nije to kompletna slika. Da li vam je nešto bilo zabranjeno ili vam je sada zabranjeno? Pušenje. Šalim se.
slana, previše slana, slana hrana, gazirana pića, previše kafe i naravno stres. I stres? Da. Mislim, rekla sam kako da ne. A da li lekari u Francusku, recimo, uz redovnu terapiju za pritisak, pošto sam to videla, recimo, u Americi na nekim školovanjima, oni uz praktično redovnu terapiju za pritisak daju i lekove, ajde da kažemo, za smirenje od anksiolitike. Ja sam imala, znači, po povratku ovamo, negde otprilike jednako onom što su oni meni davali, ali to su neke njihove firme, ali po sastavu bi to bio leksilijum od 1,5. Jedan ujutru, jedan uveče. Prvo zbog toga da srce... Koji treba da umiri organizam i da... Da. Ali je vrlo zanimljivo, taj isti leksilijum sam imala i sad skoro pre dve godine, ali u sasvim drugom kontekstu, a to su bolovi u kičmi, jer i ona opusti mišić. I to je to. Tako da to, mislim, piti leksilijum ne znači da si baš to, nego eto, za razne neke stvari služi. U ordinaciji, recimo, dođe jedan, kaže, morate pijeti anksiolitik i morate da pijete, ajde sad da ne kažemo koje lekove, i morate da pijete miorelaksant, da vam opustite mišić i morate da pijete nešto za bolo. Oni kažu, doktorka, ali ja nisam lud, mene bole leđe. Meni je to objašnjeno na vreme, tako da ja nemam problem sa tim. Volim da kažemo našim gledalcima da je to normalno, da je to služi da opusti mišiće. Ja sam predstavnica toga da stres prođe. Jako pomože prilikom bolova. Zaista, to opuštanje mišića je vrlo bitno da se boli izgubi. Zato što ako mišić gnječi nerv, taj nerv će da nas boli. Ono što mi, ako vi opustite mišić, neće nerv trpeti pritisak pa ćete imati manji bol. Iako je važno da negde ljudi nemaju otpor prema tome, jer prosto imaju, vidi mi kad se vrate... Sad mi jesmo malo tako konzervativni i negde nije baš poželjno biti neko ko se hvali time da pije tu vrstu lekova. Tu vrstu lekova, jasno. Ne, znam kad mi u ordinaciji kažu li doktorka, mene bola leđa, nisam lud. Ja kažem, nisam ja psihijatar, ja sam fizijatar, ima razloga zašto sam vam ovo dala. E sad, to nije bila jedina zdravstvena... Smo dovoljno zamračili ili zamračimo još? Ne, ja mislim da je ovo potpuno jedna pozitivna priča teške priče. Pa dobro, pa kako drugačije? Mislim, to je život. Mogla sam ja da dođem ovde recimo da plačem jedno 15 minuta, ali to nisam ja. I to bi bilo u redu. Tako da videlo bi se da glumim. A ne znam da li ste glumici, ja samo znam da ste novinarka. Ne, glumatam, ajde. Ako treba. Bolji termin. Da, znači, zapravo 2017. neki novembar mesec, počelo je odjednom noga desna da se hladi. To je baš drastično da se hladi od kolena do prstiju. Ja sam bila da se pokrije malo bolje. Mislim, reagujem kao i svi, zato hoću da kažem, ljudi, ne čekajte da prođe, nego idite odmah, proverite šta je. A onda je krenuli su jaki, snažni bolovi negde u listu. I to užasnom progresijom, daću primjer, ako je prvog dana sam mogla 100 metara da pređem, sledećeg sam mogla samo 50, a četvrtog sam već plakala kad odem do kuhinje, od bolova. I naravno, setila sam se onda da odem, da snimim krvne sudove. Je noga procrvenila ili je samo bila bleda? Nije promenila boju uopšte. Samo na dodir je bila kao da sam ruku naslonila na, ono, ne znam, neki glečer tamo na severnom polu, otprilike. I na snimku se videlo da je potpuno zakrčena arterija desne butine, da je u pitanju tromb, da je taj tromb zapravo posledica nekog jakog srčanog infarkta koji sam ja na nogama izgurala, ne znajući uopšte da mi se dogodio. I tad se to nešto otkačilo. To je posledica onih povitlanja. I na sreću krenulo na dole. Inače, danas ne biste imali gosta u studiju da je krenulo na gore. I tako onda je tu bila jedna prilično teška operacija. Profesor Lazar Davidović je uradio savršeno. Profesor Lazar je stvarno jedan izuzetan hirurg. Apsolutno. I veliko ime u vaskularnoj hirurgiji, ne samo kod nas, nego i u svetu. I u svetu, tako je.
I on je praktično meni spasao tu desnu nogu, jer je to već bilo onako da se potpiše da ako bude... Ili-ili. Samo da kažemo gledocima da to potpisivanje ili-ili podrazumeva amputaciju nekada noge, odnosno mogu ste bukvalno da ostanete bez noge. Da, da. Znam ja to. Mislim, to mi je kasnije prepričano. Nisu me dirali dok sam ležala, ali kasnije kad sam ja ustala i vraćala se posle neke kontrole, onda sam slagala sam priču, onako slagala sam te Lego kocke od raznih priča i dobila sam celu priču i onda sam se tek užasnula. E sad to oko srca išlo malo sporije sa tim razbijanjem trombova, jer njih je ostalo još nekoliko u levoj pretkomori. Onako jedan je bio uhvaćen za zid, a tri su bila slobodna. Onda je njih trebalo topiti. Ja sam sva bila u modricama od onih, znači... Zato što oni pokušavaju da ih istupe tako što razredi krv, ali krv kad se razredi, to znači da ako vas ovako se pozdravim sa vama... Ovo je izazivalo ovakvu... Hematom. Da, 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 bukvalno. Bukvalno. I tako se živi. Recimo, ako se sređuju se zanoktice i ne daj Bože da makazice skliznu, negde gde ne treba, to je onda krvarenje od jedno dva sata. To je krvarenje da je skoro završiti u urgentnom centru. Tako je, tako je. Kako ste danas, Ksenija? Mislim, ne vidim drvo ovde. Mnogo vam je lep studija, by the way, ali nabavite neko drvo da može se kucne. Sve bolje, sve bolje i bolje. I u stvari ja se trudim negde da to sve, evo ovako ispričam kao polu anegdotu, zato što drugačije ne želim da pričam o tome. Tako i treba i ne trebate da doživite to. A imam utisak da je i prvi i drugi put sve užasno zavisilo od moje glave. Iako su oba puta bili krvni sudovi u pitanju, najmanje je zavisilo od krvnih sudova, užasno je zavisilo od moje glave i od mog mentalnog... A da li sada s ove distance mislite, ipak ste dva puta imali ozbiljno stanje? Znači, ovde ne pričamo o nekom... Trenutno mislim da ću otići samo u sekiru. Ne, da li ste, to sam htjela zbog naših gledalca, da kažem, da li ste mislili, da li sada mislite da ste tada mogli nešto ranije da uradite, da ne dođete u... Da li ste bili nemarni prema sebi, prema svom zdravlju? Pa ne, nisam bila, prvi put nisam bila nemarna, nego mi je prosto bilo neverovatno da ja sa nepunih 40 imam visok pritisak. To imaju neke bake i neke tetke i neke, mislim... Koliko ste evo tada imali godine? Pa... Neke 30. Pa tako, nepunih 40. Eto. I onda mi nije palo na pamet da idem da proveravam pritisak. Mislim, ko to radi u tim godinama? Niko. Realno niko. Tako da ne mislim da sam... A ovo drugo prosto nisam očekivala, jer sam ja išla na varijantu, ok, ja sam svoj dug Bogu odradila, mene ništa više ne može da... I iznenađenje. Ja vam se mnogo zahvaljujem na ovoj teškoj, ali pozitivnoj priči. Nadam se da sam nekom pomogla, eto to je prosto... Mnogo znači kada podelite vašu priču sa nama. Naš sponsor ima jedan mali poklon za vas. Lepo. To je paket vitamina koji sam sigurna da će vama praktično pomoći da održite vaše zdravlje na mjestu. Ja se nadam da se mi vidimo na nekoj kafi, a ne u ordinaciji. Slobodno. A vi ostanite sa nama. Sljedeće nedelje imat ćemo nove goste, nove priloge, jer meni je važno da budete zdravi. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Sa vama već 30 godina. Farmanova, brini o sebi.